Yo, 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 gde ste braćo, dobrodošli u još jedan novi klip ovde sa Remom, najbolji trikovi, kao što znate, nastavljamo sa Infernom, prošli put smo radili bananu, tačnije B-site na Infernu, nadam se da su vam pomogli oni smokovi i flashevi koji sam vam objasnio, ovog puta ćemo se fokusirati na A-site, možda će klip malo duže trajati, zato što postoji dosta opcije kako zauzeti A-site, ali ono, znam da svi vi volite da gledate ove klipove, tako da se nadam da će vam i ovi smokovi flashevi pomoći. Naravno, meni dosta pomože ako lupite like i subscribe na ovom klipu, čisto eto da nastavim da snimam ovakve klipove, a onda mi napišite posle u komentarima koju bi mapu želeli da radim posle Inferna, jer kad završimo sa sajtom, to je to što se tiče Inferna, tako da ne dužim ni ja previše, ajde da pređemo direktno na A-sajt Inferno, idemo. E pa ovako ljudi moji, evo nas na Infernu, kao što smo rekli, radit ćemo A-site, završili smo sa bananom prošlog puta, tako da ovog puta ćemo se fokusirati na taj A-site, da vam pokažem par flashova, smokova, molotova, ima ih dosta ovde na A-siteu na Infernu, tako da nadam se da će vam dosta pomoći. E pa ovako, da krenemo sa midom, mislim da je to najlakša stvar, pa ćemo da pređemo na alt mid, da vam pokažem kako se smokovi bacaju, molotovi, flashovi. Krenut ću onako brzo da ih objašnjavam, da ovaj klip ne bi trajao predugo. Kada dođete ovde u rovi, kada pokušate, znate, onako standard da pikujete igrača ka dužem ili igrača ka kraćem, može neki igrač, na primjer, da vam dođe sa alt mida ovde i da kaže daj mi flash za mid. I sad, najbolji pop flash za mid je da se vi nabijete ovde ovako, nišanite ovde kod ove saksije i ograde, od ove terasice, i samo bacite na levi klik. I kao što vidite, taj flash pada ovde i taj flash će, ono da kažem, upropastiti svakog koji čuva ovde, ovde, pa možda čak i ovde. Evo, sad ću vam pokažem iz ove pozicije. Vidite, potpuno beo lik, dolazi flash kada čuvate ovde, ista stvar. Malo ga uhvati flash, ali dovoljno da vi možda u tom trenutku izađete i pikujete ga. Ovde već, a u ovoj poziciji ne bi trebalo da ga hvata. Nešto malo kao što vidite, ali igrač koji čuva ovde duže i pokušava da pikuje, kao što vidite, vidite, pada. Čak ne možete ni da reagujete na ovaj flash. Čak i ja što vidim ovu kao liniju, pa ne mogu da odreagujem toliko brzo. Međutim, ako igra ovaj ugao ovde sa AWP-om i drži ovde ovako, kao što vidite, evo bacit ću opet taj flash, uopšte neće biti belta. Kada, na primjer, vidite da ne igraju mid, da se ne bore uopšte za mid, vi možete, na primjer, da pozovete taktiku da zauzmete duže, a da odsmukujete library i onaj spot dugo gde uglavnom igraju AWP igrače. To radite tako što dođete ovde i smokujete, stavite nišan ovde i na jump throw smokujete ovde polovinu ovog i, na primjer, svaki igrač koji igra ovde ili da pokuša ovde, neće vidjeti ništa i morat će da igra iza smoka, dok vi, na primjer, možete da dođete ovde i da vam možda neki saigrač ovde sa alt mida samo prebaci flash ovako. I kao što vidite, taj flash udara ovde, ali se odbija i da, na primjer, igrač koji ovde igra i ovako čeka vas, pogledajte koliko će biti beo. Skroz potpuno beo i jednostavno ne može da reaguje i vi možete da zauzmete taj deo mape i onda kad priđete ovde možete ručno da smokujete ili kad prođe ovaj smok da ručno smokujete tamo i library, ne baš tako ali malo dublje, i onda da napadnete ovde sajt i da pokušate da očistite iza. Također taj smok možete baciti i odavde kada dođete ovde i nišanite na polovinu ovog prozora i bacite, i kao što vidite, taj smog potpuno isto pada kao i onaj što sam pokazao, tako da možete sa mida da ga bacite, a možete i ovde sa dužeg ako mislite da igrač odavde neće da pikuje. Naprimjer, u velikoj ste opasnosti ako on dođe ovde i uhvati vas sa smogom, ali ako vas ne vidi, onda šta je tu je. To je jedan veoma dobar molotov da oterate čoveka sa dužega, to je da dođete ovde, nanišanite, da kažemo, ovde negde, iznad ove grede, nanišanite, da kažemo, tu negde na pola između ovih žica i ovog krova, da stavimo tu, i kada udari nišan u krov, samo se zatrčite i bacite, kao što vidite, taj molotov pada ovde i čisti tog igrača koji igra iza ovde duže, uglavnom sa AWP-om ili sa M4-kom, tako da je to veoma useful molotov koji vam dozvoljava u situaciji kad vi smokujete to,
i na primjer smokovali ste Bibliju i padne taj molotov da vi priđete ovde i neko samo baci flash i vi raširite ovde i pokušate da uhvatite igrače koji igraju ka A-side. To je da kažemo neki split sa dužeg, ali da se mi okrenemo i da vam pokažem kako se radi split sa shorta. Mog za dugo je prost i veoma jednostavan. Dođete ovde, nabijete se ovde u ovaj čošak i nišanite ovde kod ovog, da kažem, ove saksije i oluka i samo bacite na levi klik. Bez jump throw-a, bez ikakve gluposti, taj smog pada predobro za duže. Ovaj smog radi i na pastry, na matchmakingu, to je provereno, tako da to vam je smog za dugo lagani. I imate jedan smog koji kada priđete ovde, možete da bacite, nišanite ovde na ivicu ove saksije i bacite isto također na levi klik i taj smoke, kao što vidite, pada za duže. Perfektno, bez ikakvog gapa, dozvoljava vam da vi uđete sa short. Kad vi smokujete dugo i smokujete short, naravno treba će vam uvek neko ko će za vas baciti neki pop flash koji možete da bacite malo iz trka ovako, samo čisto da taj flash padne ovde, vidite, i da otere igrača, na primjer ako igrač igra ovde, kao što vidite, potpuno beo, ako igra ovde, isto potpuno beo, ne može da reaguje. Jednostavno, ako igra ovde, ovaj ugao sa AWP-om, tu već možete da budete malo u problemu, ali fora je da ga trade flagujete. Može neko iz bojlera da dođe i da baci flash ovako i da prođe onaj flash i taj flash može da uhvati igrača koji pokušava ovde da igra sa AWP-om. Kada krenete ka sajtu, naravno, prva stvar koju radite, vadite molotov, shoulder pikujete i bacite molotov ovde da očistite pit. Ovaj headshot ugao ćemo pokazati kako se čisti iz kuće, tako da kad očistite to, imate kao ovo, da kažemo, vratanca ovde i možete da se zatrčite ovde, odbijete, ne tako, ali odbijete ovaj flash od ovih vratanca i kao što vidite taj flash upada ovde i vi možete lagano da prođete ka sajtu i da očistite sajt. Evo, pokazat ću vam iz ovih pozicija kad stoju igrači CTA kako to izgleda. Potpuno beo igrač koji stoji ovde, potpuno beo igrač koji stoji ovde, tako da bukvalno u svakoj poziciji, osim da kažemo igrača ovde koji može da vidi flash pa da čučne, ali ono, sve u svemu, na primjer, ako čak stoji ovde i pokušava da pikuje, potpuno je beo. A što je najbolje, da kad vi bacite taj flash i na primjer igrač igra ovde, pošto je zbog onog molotova morao da izvuče ovde da vas čeka, kao što vidite taj flash kad ode, ako se ne okrene, potpuno je beo, pa čak i ovde ako igra, jednostavno jedan flash ka sajtu radi i više nego dobar posao. Tako da, ovo je flash koji obavezno morate da bacite kad ulazite na sajt, to je samo se zatrčite, odbijete ga ovde i možete lagano da skočite ovde na sajt, da očistite sve blizu i da dobijete kontrolu A sajta. Kako da očistite ovu najgoru poziciju? Bukvalno ja uopšte ovu poziciju ovde ne volim, ali mnogo se lako čisti iz kuće kada imate dobar setup. Naprimjer, ukoliko imate smoke koji pada ovde na seno, pokazat ću vam kako se to baca, znači smoke za seno, dođete ovde, nabijate se i imate ovu kao antenu i samo bacite na levi klik i kao što vidite taj smoke pada ovde i što je fora s ovim smokom, dozvoljava vam da pikujete ovde sajt kao one way, jer igrač koji igra ovde vas uopšte ne vidi odozdo zato što vi imate prednost high grounda i kada priđete ovde možete da nađete neki frag, naravno ako igrač nije u pitu. A kako dočistite headshot? Priđete ovde, nišanite, vidite ovu kao malu tačkicu pored svih ovih žica i samo bacite na levi klik, čučnete i bacite na levi klik, kao što vidite taj molotov se odbija i pada direktno baš za tu poziciju. Igrač koji igra tu ne može uopšte da igra i možete da ga istarate zajedno sa tim i ovim molotovom. Ako igrač igra pit, može jedino da bude ovde, ali tu ga hvata svaki vaš flash, ili naravno da bude na kući, ali također će ga i tu uhvatiti neki od vaših flasheva. Flash koji možete da bacite ovde od ovog dimnjaka koji hvata igrače ovde ka sajtu, ali samo ovi koji igraju u ovoj poziciji ili u ovoj iza. Pa kao što vidite, evo sad će da padne taj flash, a taj igrač je potpuno beo, kao i ovaj ovde. Međutim, ako igrač igra iz ove pozicije, uopšte ga neće uhvatiti flash, tako da imajte to na umu, ali ono što sam vam pokazao sa shorta je i više nego dobar da dobijete kontrolu A sajta.
To bi bilo to što se tiče ovog sajta, ne želim previše da vas zamaram jer mislim da sam i onako pokazao previše smokova i molotova, a postoji još tu par forica koje ću da pokažem vremenom, mislim, ono, radit ćemo još klipova, zdravlje Bože, a vratit ćemo se nekad na Inferno da radimo možda neke više advanced pop flasheve, molotove i tako to, ali ovo za sad mislim da je više nego dovoljno da vi napredujete i da budete eto bolji u svojim mečevima, da li to bilo matchmaking ili face it. Nadam se ljudi da su vam pomogli još jednom ovi smokovi i flashevi, a prosti su jednostavni, kao što vidite sve sam vam objasnio kako treba da bacite i kako da reagujete na sve to, tako da ako ste uživali bacite taj like i subscribe, meni puno znači, već smo 3000 subscribera, već sam tu 3 nedelje, tako da svaka vam čast, kidamo. Sljedeći klip, kao što sam rekao, pišite mi koju mapu želite da radim posle ovog Inferna, zato što smo sa Infernom završili, jednostavno možda radimo CT stranu, ali u bliskoj budućnosti, tako da budite mi dobri, pozdravljeni i vidimo se u sljedećem klipu.